Danas je baš lep dan. Slažem se sa tobom, četkice. Ne slažem se sa tobom, četkice. Šta? Zašto ne? Sunce bije tačno u mene. Bateriju. Imaš naočaru. Da. Da li je neko rekao moje ime? Ne. Dobar sam. Znaš, ja sam samo mogao da isečem to drvo. Hej, Plus! Šta misliš šta će se desiti kada saberem mene sa A? Hajde da otkrijemo. Šta da otkrijete? Što radiš? Pusti me dole! Wow! Ja, ali kao A! Šta si to uradio meni?